Iva Jović jedna je od đaka prvaka za koje danas počinje novo poglavlje u životu. Za školu je, kaže, spremna i jedva čeka da vidi učiteljicu i nove drugare. Mama i tata su mi rekli da je škola sjajna stvar. A šta ti misliš, da li je to tako? Mislim da jeste, samo na početku imam malo tremu. Pričali su da trebamo puno da slušamo učiteljicu i da budemo dobri. A šta ti? Da vrlo moramo da pazimo da neke stvari kad pišemo i da budemo veoma pedantni. Šta ti misliš, kako će ti biti u školi? Lepo. I za roditelje i porodicu ovaj dan je poseban. Vi ste došli da ispratite koga? Petu pravunuku u prvi razred. Zove se Lea i ona, a i mi svi jedva čekamo kad će da počne škola. Dobra su deca, išla su u preškolsko, spremni su. Znaju mnogo više nego mi kad smo bili mali. Sve će to biti odlično. Svaka nova generacija đaka za učitelje je novi izazov. Iako deluje kao redovan i ustaljen ciklus, iza njih je polazak u prvi razred poseban događaj. 7. put novo uzbuđenje i to kao prvi put, ali svaki put, svaka nova generacija donosi nešto novo, donosi nešto drugačije, traži od nas vaspitača također nove pripreme. Ni za nove srednjoškolce prvi dan u novoj sredini nije običan. Upoznavanje sa drugarima i profesorima kod nekih izaziva tremu, dok drugi veruju da za to nema razloga. Opušteno, nemam uopšte tremu, kao i u osnovnoj školi, normalno sve. Onako, baš sam uzbuđena. Jel ima treme? Ima. Pa prvi dan škole u Šapcu. Na profesorima je da im obezbede prijatnu atmosferu dobrodošlice. Radujemo se novoj generaciji, oni će imati, upravo očekuju svoje odeljenjske starešine koje treba da ih uvedu u učionicu i onda ide saopštenje direktora, upoznaju se sa kućnim redom škole, upoznaju se sa nekim osnovnim pravilima ponašanja koje važe i u svim drugim školama i naravno prvo da im poželimo prijatan dolazak i lepe srednjoškolske dane u našoj školi. Do polovine septembra u zoni škola pripadnici saobraćajne policije obavljaće pojačanu kontrolu svih učesnika u saobraćaju i sankcionisati prekršioce kako bi bezbednost dece bila optimalna.